Nismo mogli ni da se evakuišemo, to se sve odigralo u roku od 5-10 minuta. Znači, ostali smo, ja i supruga sa decom, tu je bio sto već, na brzinu smo digli trosed i decu smo stavili na trosed, znači da podignemo na što više da bude i ćebadi, ono što smo zgrabili na brzinu, što je bilo suvo i odeće, znači čisto da se obezbedi da deca ne bi se pokvasila. Znači, voda je bila tu pola metra, šporet nam je bio tu na drva, sva sreća nije zahvatilo ložište, tako da smo imali nešto i drva u sanduku koje smo ložili. S vremena na vreme sam ja, znači, noge tu grejao. Kad je nešto trebalo po potrebi deci ili supruzi, znači ja sam kvasio ponovo noge i tako da. I koliko dugo ste tako bili? Bili smo skoro ceo dan, od pola 9, tako 8, pola 9, kada je se to odigralo, pa do uveče, do 6-7 sati, dok nisu došli po nas čamci da se zvuku. To je u 7 sati krenula? Krenula jedna spasilačka ekipa, znači da nas izvuče. 7 sati je bojica krenula? U 7? Da, u 7. Da. S kog pravca je došlo? Preko puta, preliva vajka. Nema